Sveti Georgije je izuzetno poštovan u našem narodu. Da li biste mogli nešto da nam kažete o ovom divnom svetitelju? Da. Prilikom ovog mog izlaganja ja se neću truditi da iznosim žitije svetog velikomučenika Georgija Pobedonосca, s obzirom da to svako od naših gledalaca može to da pročita da li u prologu svetog vladike Nikolaja, da li u žitijama svetoga Ave Justina Ćelijskog ili pak na nekim crkvenim internet prezentacijama. Ja bih pre svega stavio akcent na to kako to sveti velikomučenik Georgije Pobedonосаc za nas predstavlja obrazac hrišćanskog življenja i svedočenja vere. Jer upravo kada su naši preci, rani hrišćani, se okupljali na grobovima mučenika, kada su počeli da posebno proslavljaju neke svete Božje ugodnike, oni su to činili želeći da podržavaju njihove živote. Kada kažemo sveti velikomučenik Georgije i Pobedonосаc, nekome će se tu učiniti kako tu postoji neka vrsta antinomije. Kako je moguće neko da bude mučenik i Pobedonосаc. Dakle, čini nam se kao da je to protivno ljudskom razumu i ljudskoj logici. Međutim, ako imamo u vidu Hristove reči da on kaže ko hoće svoj život da sačuva, izgubit će ga, a ko izgubi svoj život mene i evanđelja radi, on će ga sačuvati. Isto tako je Hristos rekao da kaže ako mene goniše i vas će goniti, nije sluga veći od gospodara svoga. I dakle, ovo se upravo na najautentičniji način vidi i u žitiju svetog velikomučenika Georgija Pobedonосца, koji, iako je bio veoma istaknutom položaju, znamo da je bio vojnik koji je vrlo rano, još sa 20 godina već uspeo da postane tribun, koji je bio, moglo bi se reći, omiljeni rimskom caru Dioklecijanu, kako on u momentu kada je potrebno da se izabere između služenja caru Dioklecijanu i ovosvetskoj slavi ili Hristu, on tu uopšte nema nikakvu dilemu. Dakle, spreman je da pretrpi i znamo da je pretrpeo stradanje, mučenje, da je ubijen za Hrista i upravo taj način njegov svedočenja vere Hristove jeste najautentičniji. Evo, kada bih pitao vas ili naše gledalce, za koga biste vi ili za koju ideju bili spremni da date glavu? Dakle, bili bismo spremni da damo glavu samo za ono u što smo čvrsto ubeđeni da je istinito i za nekoga koga silno volimo. Dakle, sveti velikomučenik Georgije je pokazao ljubav koja ne poznaje granice i svedočenje Hristove vere na najteži način, a to je kroz stradanje. I sada kada pogledamo to, onda vidimo kako je apsolutno istinita misao koju sam pročitao kod jednog mladog sveštenika. On kaže da čovek koji zadobije strah Božji, on se ljudi ne plaši.